押すから。Uskoro ćemo samo na starim filmovima moći da živimo normalan život. Malo požuteo i prašnjav, jer trake su takve. Nedigitalizovane oaze lepih vremena čovečanstva. Divit ćemo se parkovima, šumama, pticama, deci koja se valjaju po travi, penušavim jutarnjim talasima. Podsećat ćemo se plavog neba, nenajavljenih letnjih pljuskova, zimskih idila, prolećnog šarenila, jesenjih zavesa od žutog lišća. Uskoro ćemo, pod nebom od olova, u magli zabludelog čovečanstva, u stare filmove živeti život van stvarnosti. Ta vremena neumitno dolaze. Ostaju nam samo požutele i prašnjeve trake sećanja na ono što je Bog stvorio i poklonio našim dalekim precima. A tu je i pitanje, hoćemo li u njima moći da uživamo? Jer sve su kraće pauze na odmorištima autoputa od postanka do nestanka.